ako se slažete sa mnom, iako ja pogađam vaše misli, ja bih volio da nam sada Jozo kaže neku svoju impresiju o ovome kako smo mi njemu ovo dočarali, interpretirali. Jesmo li na visini zadatka ili nismo, da tako kažem. Ovo što sam ja večeras doživio, ja mogu reći da sam išao u vasione nego na zemlji, prema tome nemojte me nešto čvrsto tražiti, jer nemam oslonca. Pa mogu samo da kažem, zahvaljivam svim onima koji su mi pomogli u izrađivanju ove zbirke, da vam zahvalim kulturno-prosvetnom društvu Čapljine, koje je omogućilo ovaj ambijent i u ovome mjestu, kojem ovo i pripada, našom počitelju. Mogu se njima svima zahvaliti, svim onima koji su večeras učestvovali u ovome da nas zabave ovaj jedan društić koliko jest, i svim ovima koji su večeras prisutni ovde, da je imao počuti i slušati. Sada u ime toga svega želio bi, ako postoji mogućnost, da nam donesu ovdje nešto da se počisti. Da pomalo popijemo, nema ništa za jest. Znate kako su vremena danas. Taj 15. maj, tu nećete daleko. Pa dajte da pijemo jer nije niko vladan. Neko nije vladan. Pa dajte da pijemo.